с фраги, люди. Да, чем больше люди готовы. Да. Какая Ивана? Ау. Класс. Класс. Не то врач. Дети туда. Это жедан. Можно я дай мне пробовать. Evo nas, dragi naši, stigli smo sad na bundek, pravimo malo šifranu. Jesi žedan, ljubavi? Jesi žedan? Jesi žedan? Reci ti tati. Jesi. Evo ga. Evo, mališi sam dao vodu pit. A što će da biti hranu? Da. Dobro. To je to. Evo da vidite moju suprugu kaj radi. Ne mogu izmijeniti točno. Jer sve zakrivljeno, a dolje ne mogu skupiti. Ajde, dođi onda ti pa će ja to prvi. Ne, neću, nego ću ja napraviti samo. Gdje? Hoćeš da ja pogledam? Dobre, ajde. Što? Ništa, trebam. O, pitku. Kud je sad otišla? Ne može. Gdje je ovo? Evo, točno 210. Koliko tražiš? Gdje to je? Evo, točno. Kaj je bilo, ljubavi? Da. Šta je bilo? A dobro, pa je malo izmuče. Imaš tu travu i opere, ok? Da. Ovo je tamo šta. To se treba dobro sučka, pa ne. A, dobro. Ima nema vodu da pijem. Šta je bila si, ne? A? Šta je bila? Mle. A. A. Ha? Imam bez njega noć. A dobro, imam baterije pa ću njega. Ali mislim da je puno. Šta je bilo, je? Ja sam sada posobljao njih koji mi preuzme one bazične za jebacije. A to su ljudi koji rade 20 godina. Morat ćemo da doma, ne znam koji vrti sa puno. Ne trebaš ništa, nego samo trebaš sa onom za pranje boca četnicom. Od onog što peremo boce doma. A da. Ne trebaš ništa, nego samo dobro nju uvučeš u mutlo i opereš. Ovo sad moramo dobro, sad ćemo bez veze vodu potrošiti i baciti. A dobro, gledaj. Imamo mince da vidite šta je moja supruga napravila. Čuj, ti si pravi majstor CDVite. Ja sam se izbrisala. Ma ne znam, ali se bude puno. A da malo zagriješ, što? A? Jel si me? Kaj je bilo? Ne. Ne. Ne.
E, baš je, da. Čekaj da tata malo kader krene. Daj digni bocu i drži. Ako ga ne planiš. Što mi ti? Bocu ovu. Dobro. Digni i stav i drži. Da ne gurnemo slučajno nogom i da ne bi proleli unutra ovaj. Evo, mama pravi papicu, a tada će te hnanje. Ajde. Ajde. Može? E. Mama pravi bot papu, a tata hranu. A mama presvuče pelenu, a tata vozi. Mama sve zajedno radi, jel tako sam, tako. A dobro, joga, budemo doma. A ne, ba, bit će, neće mu biti dobro. A da malo ugrije? Izjavit će se mjeto. Znam, ali da malo ugrije. Mogu probat, ali mislim da to treba... A šta god da radiš, to treba mučkati dobro. Nije stvar o grijanju, nego o mučkanju. Kako meni gleda po papu? Od ovog... E, šta e? Tako je, nabijaj sine, nabijaj. Joj mene, joj, crni lajbek moj. E, da. Na 40 ću dobiti čunga. Malo još da se rastopi. A možeš i na 30 dostati. Koliko je uopće? 22, 21 je voda. Ja sam mislila da je to zagrijano. Da se voda zagrijala pa bok se meni je vruća. Kako onda vodi zime? A vodi bi trebala, bok te, vodi bi trebala više biti zagrijano nego. Kaj je riba? E, Ivane, to se malo sad duže radim. Pa dobro, dok je on miran. Kad bude počeo plakat, bude ga tata uz sebe. Tata bude zakočio, ako nije zakočio i... Buga uzra sebi. Ima tak, a takve situacije nule i to je. Da, pa nema baš nešto ljudi, ja sam mislio to će biti vagon ljudi, jer bolje. Da? Daj drži, čekaj, zapravo mi sad isprati ovaj skalo na vrhu. O majke ti, kaj ti je tako teško. Da, da sam mi to htio reći. Imaš, voziš se ko ministar, bog te, bolji si od našeg Plenkovića i ovog Milanovića. Neće biti bezobrazan na kanalu, ali nešto bi ti rekao. Pazi, pas igra tenis, pazi ovo. Pas igra tenis. Ljubote, šta ljudi svašta ne izmisle, bok te, ima ovaj rupu par za loptice, glavu. Ne mora čak ni loptice primiti, jebom.
A dobro, ako ti guraš tu ruku, da možeš i ti bi gurnula do kraja. Pa moram oprati. Ne mogu drugačije nego sa dva prsta. Moram do kraja oprati ovaj talog. Baš se talog ulovio. Evo sad baš počelo. A Ivane, moraš čekati, nažalost nije se dobro prošli put opravo. Plaće. Pa eto, ne plaće, ne moraš se ti brigat. Ne plaće, pa je onda dobro. Lijepo živa. Na zraku. To je to. Dani! Dalo ga skinula. Evo ga. Veliku većinu. Evo što je ostalo sad, malo to žuto. A dobro. Mislim, ko nije. Dobro. Daj mi pridrži ovo sada. Da mogu. Malo prođem. Ne, još, ne, još, ne, još. Samo moraš paziti da ti ne ostane WC papir na to. Neće. Ja sam ovaj rup brišao. Unutra ne brišem ništa. Samo je rup brišao. Slušam da... Pa, Bože moj. U meni je... Slušila se sve čisto. Evo ga. Evo sad možete čekati. Sad ću na to gledati. Slušali ste još ima? Da sam sjetla da sam... Eto vidiš. Veko premakaš. Naš lijepo premaka i ništa. Znači... I veće djete koje plaće. Da se igra sa vodom. A čuj. Evo vidite, ako ćete kupovati izi baby, lijek mora biti jako čist i dobro ogran. Da se ne stvori talog. Daj mi sad bosu. Da unutra oli vodom. Čuću se to da. To da uvrati u djelom. Može. Djete, plaći vodi na mobilu, ono, punom snagom, ideš. Jesi ti to vidio, Ivane? Pa i naš je tako, on brzo puze kad plaće. Tako, Ivane. Tako. Ovo, nije hvala. Ne da ono bunda kao, ma šta? Baš je neka klupac. Pa tak nekako sve zapriljene u kosu ide ono. Da, ali snijeg usred. Usred petog mjeseca pada, ne znam šta je. Preko interneta, ja mislim, tako. Eto ga, riješili smo. Kupio voda. Nije su tri. Nije su tri. Odvratno, što se ubacilo, da su htjela jesti. Mi smo naručila
Ma ne znam, uglavnom što ti neće sam. Ne znam da kad nisam smislili aparat. Vidi, kad napraviš formulu, da mu zagriješ i to ti je to. Da ne smiješ ovoga... Zato što uvijek mora biti svježa formula. Zato ti postoji taj aparat. Da, sine, reci. Ja to lajkam. Ali stvari pogledam. Ajde. Ajde. Šta je sine? Šta te muči? Ja, ovo sad obrisati bocu. Ali boca je širi ulaz pa mogu ući unutra sa... da posušim od vode i da ovaj stavim ovo ovaj, kako se zove. Voda nam više ne treba za sad. Voda nam više ne treba za sad. Osim ako ti treba za piće. Za piće i iće. Za piće i za rad ove formule. Ivane, šta da, šta da. Šta da, aje. Aje. A da. E, samo malo, e. Sam ja vama poslao nešto. Čekaj. E, sam ja vama poslao nešto. E, Ivane moj. Ne lupaj. Ne lupaj. Lupalo moje. Da. Da. Mislim, treba da sipat u svijetu već. Odmah je sipat. Nema samo vodu na tome sipat i pomučkat. Ovo, to je neki nam... Što se ovo... Ovo je čudo, ovo, kaj je ovo? Da, ovo drugi dan opet malo za peterom. Kaj je ovo? Kaj je ovo, daj? Neki snijeg. Bravo. Vidimo ti to japanski prosti. Bravo. Dobro stavi tu. Dobro. I to je ženski. Kako se to, po, ove crtice su po 5 ili po 10? Po 10. 180, 200. Evo je 10. Ovo je noga. 40. Ivane. Još 9. Da. I.
Ej, Ivane moj, Ivane moj. A kak je ta forma? Kak je ta forma od tako čudno napravljena pošta? Kad radiš, onda je sve okej, okay, a da je ne dao Bog da otvoriš, onda se ukisela. Preparat malo žešće. Bacio si vodu. Tako je. Lutimo se. Onda više ne bude dobro vodu. Ok. Pazi, baciš više nemaš. I gotovo. Mama, ti mene da je. Gdje daš? Sad ću otati u kilo. Un kilo, kilo, kilo. Da, da. Da, da, sad će dati u krilo. U krilo, u krilo, u krilo. Sad ćeš ti pred kameru. Da. Da, da, evo još pet. Što je Ivano? A ja. Bravo. Bravo. Ale. Ale. Ave. Ti rekao ono, da sam ja. Jeli, ave. Veseljak. 46. Ja sam mali fiškal. Ja znam što hoću i kako hoću. Jel da? Jel tako? Da, da, ja znam kako hoće i šta hoće. Da. Mene neće lupati. Čovječe, taj bundek pređem biciklom za manje od 3 minuta. To je za dobro za ove ljude koji su tu blizu, pa ono, ajde. Idu se malo pošetati, to, ali... Što kad uhvatiš tutanj, to za čas pređeš. Ono manje na mobilu. Gdje se i ujurca. A ne znam. Po tome vidiš da radite i više nemoj. Ivane, ajde si mi više. Evo Ivane, sad će biti papa.
Ej, ajde, tata uzme, ajde. Čekaj. Čekaj. Ivane, čekaj, rekao sam da pričekaš. Tata mora to sve odslonit, da te ne bi slučajno negdje povrijedio. I onda ideš u kameru. Šta sad? 4-8. Evo. Evo Ivane. Čekaj Ivane, tu smo se nudi. Lala. Evo ga. Pozdrav ljudi, da tu sam i ja u kameru. Pozdrav. Još uvijek 48. Evo 49. Još jedan. Evo Ivane, čekaj, sad će ti biti. Da, ti mi vidio bocu, gotovo je. Ivane, smiri se. Ođeš sjet na klupu. Evo ga. Mislim da mu je stran. Četim. Sad ćemo mi je to makno poloče i... Evo. Nemoj lupati. Nemoj ovoga... Evo jedna fotka. Milenijska, samo za nas. Ivane, nemoj. Pusti snimanje, čuvaj ga. Dobro. Sad pusti. A sad je vidio bocu, dobro. A znam. Evo ga, 50. Evo moram. Opla, hajde. Ovo moram. Ovo otvorimo. Odi Ivane, gle. Ja i ti ćemo se slikat dok mama neke radi, gle. Ivane. Idi. Ivane. Gle kamera. Ej. Mane, da nije met njega kamera. Kad vidi, ne, o da ovo nisi dotaknuo slučajno. Ovo je preskupa i dječka. Je, vidiš, mama ne da. Mama ne da. Ajde, kjarcu. Kako je tu, kako je zajebana kupa? Dobro, Ivane, smiri se. Ivane, kaj? Sad ćeš dobiti, je smiri se malo. Tu je moja bebica. Ja, ne smo mu jest. Nije danas i to nigdje je popio. Ne, idemo tu rovno. Ivane, mir. Ajde, Ivane, smiri se. Ivane, mir. Ivane, šta je sad bilo? Kada ćeš papat? Ne, ne, prašte, ne zaboravljaj, onak dobro. Ne, odmah i to, odmah silom i... Odmah ili sad? Da. Ajde. Ivane, mir. Da te nisam čuo. Ivane, dobro, sad ćeš mati. Nisi, Ivane, nisi u kući. Ne cirkusiraj. Ivane, ej, ne dobro. Ivane, ne cirkusiraj, nisi u kući. Ivane, ne cirkusiraj, rekla sam. Nismo doma. Ivane, sad mama pravi papu. Ivane, nismo doma, ne cirkusiraj. Jebem se, opet sam jedna stakla sve. Da to mi ne padne, pa onda mi je. Ivane, sad ćeš papiti. Ivane, dosta. Daj mi ovaj. Smiri se. Smiri se kad kažem. Ivane,
Ljubavi, ajde si. Dobro je, sad ćeš papati, smiri se. Koliko je? Pa, tek je... Kak sad rasteš na 54? Dobro, ona je samo centrira. Učasti se te skinu. Ivane, Ivane, ljubavi, tatino, ajde smiri se, evo mama pravi papiću. Ajde, nemoj, nemoj. Galamit bez veze. Aha, otvori se, onda padne temperatura i onda... Ma da. Do 54. Da. Jel se ti grijači kužiš? Ajde, evo gledaj malo ljude. Ajde, tata da gledaš mi. Ajde. Ajde. Tata gleda. Gledamo ljude, gledamo kako prolaze. Ajde. Jel da, ljudi prolaze. Evo, spušta se Ivane, dobit ćeš. Ajde, vidim u tome da ćemo mi izgledati zgradu sa 6 stanova. Smiri se, čim vidiš bocu, odmah je gotovo. Malo se saberi. On ima onu memoriju, ono vidim prvi dio i gotovo. Evo, gledaj ljude, gledaj peseka ide. Uživaj malo, ajde. Bebo moja. Nisi ti moja beba. Mir. Dobro, nek maša ne pala da pomira, ali nek maša. Beba moja. Ok. Ispet. Kaj si to povratio i to po meni? A, zbucu me. Pa brisa bilješku. Zbucu me, samo nije ništa. Strašno. Po meni. Zbucu me ovaj... Da, može ga i to drmalo. Zbucu me je... Vidio sam komadić ovog, šta je jeo. Kamu je baka dala da jede ovaj... Ne znam, taj sir treba nekako drugačije. Ne sir, nego... Nije sir bio u pitanju, neki je bio u pitanju ovaj... Mislim da je... Gris. Da? Ajde, Ivani, uživaj, Ivani, u prirodi, ajde. Jesmo mi, eko obitelji, još sad smo mi. Dribri, dribri, dribri. Ješće, Ivani, smiri se. Koliko? Četrosti. Ivane, tata je tu i tad mama pravi papicu, onda možeš pirat, hoćete hranu, hoćeš tati ili mamu, meni tak sve je. Ajde, ajde smiri se ljubavi, smiri se, ajde, ajde. Ne, što ne, što ne, što ne ljubavi, što ne, što ne, reci tati, reci tati što ne. Da, da. Ne. Ovo će dobro biti za kasnije za izrađivanje kave. Dok on prerasti to, mi imamo termosnicu koja grije vodu za kavu. Da. Ivane, dosta je bilo. Ivane, ne ti pisiraj. Ivane, nema pašće.
Vanja ne cirkusije, rekla sam. Ajde, digni za šeću. Ma, neću ga moći udaljiti, on mi je vidio bocu, kužiš. Element moje boce. Znaš, mogu probat, ali mislim da od tog ne bude. Ljubit će, evo ga. Ivane, Ivane, spušta se temperatura jela, ne možeš jesti vrelo. Gle. Ajde, smiri se malo. Gle. Bok, ljudeki, zdravo. Bok. Vidiš, neka nam leti po kosu, gle. Gle, Ivane, vidi se u kameru, gle. Gle, koji je još tamo nekakav dečko u špiglu, gle. Gle, neki dečko u špiglu. Kakav je tu dečko u špiglu? Ima, još jedan Ivan se pojavio, gle. Ba, vidiš, još jedan dečko, gle. Gle, isto je sagnio glavu kao ti. Gle, gle, vidi. Kakav je to dečko? Pogledaj se. Jesi to kao ti nekakav, a? Isto gore ruke. Hajde, reci, bok. Daj pozdravi tog dečka, možda ti odgovori nešto. Hajde. Bok. Hajde. Hajde, pozdravi tog dečka, možda nam neka odgovori. Hajde, bok. Ej. Opa. Ljudeki, vidimo se u idućem videu.